dragi gledalci, gledate još jednu epizodu serije Pet Friendly. Zahvaljujemo se Bayeru i Unidea Travelu, a za vas smo ovog puta bili u Parizu, pričali sa Slađanom Milošević, husen nutricionistom, i posetili veliku izložbu pasa u nautičkom selu Biser. Krenimo! Ikona 70-ih, pevačica, pisac, aranžer, basista, gitarista. Žena uspešna u svim segmentima umetnosti. Jednom rečju, Slađana Milošević. Slađana, poštovanje. Hvala, hvala, drago mi je da se vidimo i u ovom ambijentu. Slađana, kažete mi, do sada ste u svim intervjuima vi bili glavna zvezda, ali sada će glavna zvezda biti neko drugi. Možete li nam nešto reći o vašoj kući? Da, moja kuća je glavna zvezda u mom životu, to se zna. I sve moje kuće su glavne zvezde, ali ne samo kuća, nego ne samo ova kuća, nego i moje kuće koje čuvam napolju, i mace koje čuvam, i golubovi, imam jedno jato od 30-ak golubova koje hranim. I Morgan konkretno je rase patuljasti kontinentalni Epanjel papillon, leptir pas. Po ušima se može proceniti zašto se zove leptir pas. Kažite mi, da li postoji recept za ljubav prema našim kućnim ljubimcima? Pa da, odlično pitanje. Ja čak ne volim da ih zovem ljubimcima. Ja smatram da su oni mnogo više od ljubimaca, da su naši pravi prijatelji. I ako krenemo, i ako počnemo da proučavamo razna religijska učenja,
mudrosna učenja, mitologije i tako dalje, doći ćemo do podataka da su u nekim od ideja o stvaranju sveta životinje bile te koje su namenjene čoveku da ga uče, u stvari da od njih čovek nauči kako se ophodi prema prirodi, kako se razumeva svet oko nas, kako se razumevaju međuljudski, međuživotinski odnosi, to jest odnosi između vrsta. Tako da životinje jesu naši učitelji, a mi to još uvek ne shvatamo. Znači, mi smo na nižem nivou razvoja svesti od onoga što je dato životinjama, mada to zvuči paradoksalno, ali tako je. I ono što je zanimljivo, recimo, u psihologiji se zna, u psihologiji i čoveka i životinje, da često čovek svog ljubimca, to jest prijatelja, životinskog prijatelja, ne doživljava samo kao dela porodice, često kao svoje dete, vrlo često se obraćamo kucama kao dođi kod mame, dođi kod tate i tako dalje, kod mene uvek to tako. Mi vrlo često vršimo i drugu vrstu zamene, to jest ljubimce doživljavamo kao svoje roditelje, kao svoje prijatelje i nismo toga ni svesni. S obzirom da su naši ljubimci mnogo intuitivniji od nas, da li vam se dešava da nekad neke odluke krupne kada trebate da donesete, da li se možda na neki način konsultujete sa svojim ljubimcem? Da, mislim i šalim se, mi diskutujemo, to sam te kažem. Ne, ali u svakom slučaju sve moje odluke u životu su donesene u skladu sa njenim potrebama i njenim željama. Kažite mi, vi ste studirali veterinu. Da. Zašto niste završili do kraja? To je bila vaša velika ljubav. Da, ostala je velika ljubav. Od uvek sam imala životinje. Moj očuh je veterinar, prva generacija veterinara kod nas na univerzitetu. Sa njim sam stalno bila na praksi, tako da bez obzira da sam završila, ja sam bila aktivni veterinar, priučeni veterinar, tako da kažemo, mada sam se obrazovala na fakultetu onoliko koliko sam stigla, jer moja karijera umetnička je već počela, već poodmakla bila, već sam bila u čitavom svetu, obišla čitav Sovjetski savez, evropske zemlje, prodala već milione albuma pre nego što sam i ovde bila poznata i onda je veterina bila zaista moj izbor u trenutku kad sam htjela da napravim rez i da se odustanem od tog ludog života show biznisa, ali nažalost toliko je bilo poziva i pritisaka da se vratim muzici, bilo je i neophodno negde nastaviti taj finansijski deo svog života. A kažete mi, vi ste imali prvi naslovnu stranu sa kucom. Da, izborila sam se. To je jedna od stvari za koje sam se izborila, ima ih onako da samu sebe hvalim mnogo, mnogo, mnogo. Ali to je bilo stvarno jako teško, zato što mi smo bili izuzetno konzervativna sredina i niste mogli da dovedete psa ni u televiziju, ni na televiziju. Nikoga nije zanimalo, niti je želao da objavi sliku psa sa svojim ljudskim ljubimcem. I onda je bilo jako teško doći do toga, bilo je neophodno da budem ogromna zvezda kako bih mogla da postavim svoje uslove, a moji uslovi su bili da se moj pas bokser Ani nađe na naslovnoj strani sa mnom. Tako da je Ani bila na prvoj naslovnoj strani, onda se našla na prvoj naslovnoj strani Duge. Onda je bila u startu, bila je na spredu, na srednjim stranama sa mnom. Onda je Jasta bila, isto moja druga bokserka. Posle toga je već bilo mnogo lakše, jer konačno su fotografi shvatili da je to vrlo scenično, da je vrlo lepo izgledaju psi. I onda im se to dopalo, međutim, ući na televiziju sa psom je još uvijek bio problem i to sam uspjela nekako. I onda je počela moda da svi koji su poznati dovode svoje pse, ali dobro, mislim, lepo je promovisati. Nalazimo se na izložbi Kuca u Surčinu, koje je organizovalo Kinološko društvo Surčin i sada ćete vidjeti najzanimljivije trenutke ove izložbe. Pogledajmo. Čestitamo pobednicima, zahvaljujemo se gospodinu Mitroviću na izboru.
Sa nama je Nešić Milica, koja je danas bila handler. Kaže nam, Milice, koliko si psa danas vodila? Danas sam vodila rasu Boston Terrier, ujedno i nju samu. Handler, moj posao handlera jeste da prezentujem pse izvesnih vlasnika, odgajivača. Ona je danas se plasirala na jako lepo mesto, uzela je junior, prva hrazda mladih, zatim junior BOB, a potom i najlepši pas u rasi. Potom u malom bisu za mlade pse je osvojila treće mesto u juniorima. Da li često idete na izložbe? Pa skoro svaki vikend, što u Srbiji, što u inostranstvu, što u zemljama Balkana. Imam svuda. Jel kuca svuda nešto osvaja? Pa u principu, zavisi od mene, zavisi od psa, zavisi od vremenske prilike, sve to zavisi od trenutka. Hvala Milice puno. Foresta ogrlice nas štite od buva i krpelja do 8 meseci. Srećom, Foresta ogrlice su vodootporne, što je praktično za sve pse koji vole da budu ceo dan napolju. Polimerni Matrix Foresta ogrlice konstantno otpušta nisku dozu aktivnih supstanci za kontinuiranu zaštitu. Sjajno, zar ne? Pitajte vašeg veterinara za Foresta ogrlicu. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na veterinarski lek, posavetujte se sa veterinarom. Dragi gledalci, nalazimo se u nautičkom selu u blizini Surčina i pričamo sa Dejanom Huse nutricionistom. Današnja tema je upotreba antioksidanata u ishrani naših ljubimaca. Dejane, dobar dan. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Tako je, danas ćemo pričati o upotrebi nutricijenata, odnosno antioksidanata u ishrani kućnih ljubimaca. I ono što na početku možemo da kažemo, da većina vlasnika kućnih ljubimaca, čak do 80% ne znaju šta hrana kojom hrane kućne ljubimce sadrži, a samo 10% njih zna koja je tačna mera nutricijenata koje se koristi u ishrani kućnih ljubimaca. Da li je tačno da veliki broj vlasnika misli da su upotreba nutricijenata kod pasa i kod ljudi ista? Tako je. Vlasnici pasa često misle da je upotreba nutricijenata, odnosno antioksidanata u ishrani i pasa i ljudi ista, odnosno da je ta srazmerna ista, što je u stvari greška. Koja je uloga nutricijenata? Uloga nutricijenata, odnosno antioksidanata, je dvostruka. Prvo, oni štite hranu, odnosno prezerviraju hranu da duže traje, a drugo je daju jednu stabilnost imunom sistemu pasa da žive zdravije. Čemu nam služe antioksidanti? Antioksidanti, kao što smo malo prepomenuli, imaju dve svrhe. Jedna je da očuvaju hranu, da ona bude zdrava, da traje duže, a druga je da potpomognu zdravlju kućnih ljubimaca, odnosno ako to stručno gledamo, one čine da ćelije budu zdrave, odnosno budu otpornije na slobodne radikale koje, da napadajući ćelije, vrše nestabilizaciju, odnosno
disbalans ćelije i dovode do pojave oboljenja kao što su tumori. Iz tog razloga je jako bitno da kuce jedu hranu koja je bogata antioksidantima, odnosno nutricijenima. I jedno od nutricijenata koji se najčešće koriste su A, C i E vitamin, kao i selenijum. Poznato je da je E vitamin najbolji antioksidant i jednostavno se ti antioksidanti pokazuju dobri i kod kuce koji imaju alergijske probleme i ostale zdravstvene probleme. Koji su antioksidanti najpogodniji za ishranu naših ljubimaca, a da pritom ne štete crevnoj flori naših ljubimaca? To je ono što smo malo prepomenuli, upravo su to A, C i E antioksidanti. Iz prostog razloga što se one lako implementuju u hranu, a ne vrše disbalans crevne flore, odnosno digestivnog trakta ljubimaca. Deki, da li imate još nešto da dodate za kraj? Ono što bih napomenuo na kraju, huse hrana svojoj upotrebi ima nutrijente, odnosno nutricijente A, E i C vitamin. U svakoj huse hrani postoji antioksidanti koji štite zdravlje kućnih ljubimaca i jako je bitno da ljudi shvate da nije bitno da kuca samo jede, jer ja imam dosta kontakata sa ljudima koji imaju kućne ljubimce i često čujem odgovor: meni je bitno da kuca jede. Jeste bitno da kuca jede, ali jako bitno šta jede. I zato kada kupujete hranu za vaše kućne ljubimce, jako je bitno da ona jede hranu bogatu antioksidantima, odnosno optimalnim brojem minerala i vitamina, iz prostog razloga što to štiti zdravlje kućnih ljubimaca. I jednostavno mnogo je bolje da kuca jede zdravo i da živi kvalitetno, a ne da se u nekom seniorskoj dobi obratite veterinaru i da upravo te pare koje uštedite dajete na kraju veterinaru. Znači, huse hrana za kvalitetan život naših ljubimaca. Tako je, huse, svi proizvodi huse, možete pogledati sve proizvode u stvari na www.huse.rs. Hvala puno. Pričamo sa Marijom Bunjevcom, koji je vlasnik uzgajivačnice od kuće Don. On koristi huse hranu već aktivno 3 godine. Mario, kako ste zadovoljni sa huse hranu? Prvenstveno, dobar dan i vama i svim gledalcima. Kao što ste rekli, 3 godine već uzimam huse hranu za moje kuce. Prezadovoljan sam sa hranom. Podigao sam dosta legala sa njima. Štenci su veoma kvalitetni i hrana za kuje je veoma dobra. Kažite mi, da li biste i ostalim uzgajivačima preporučili da koriste huse hranu? Preporučio bih svakom da koristi huse hranu i uzgajivačima i ljudima koji imaju svoje ljubimce, samo pravi izbor za njih, pravi izbor za njihove ljubimce. A praktično i zdravo za vašeg ljubimca. Davno živeli su buve, krpelji i komarci. Ali mi smo pronašli Advantix, koji štiti od parazita i smanjuje rizik od krpeljske groznice i lajšmanioze. Advantix je veterinarski lek. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa vašim veterinarom. Majmuni su sisari koji uglavnom naseljavaju krajeve bogate raznolikim voćem i šarenim lišćem. Iako se najčešće mogu naći u tropskim predelima Afrike, Azije i Novog sveta, jedna grupa bezrepih berberskih makaki majmuna naseljava evropski kontinent na teritoriji Gibraltara i broji oko 300 članova. Postoje različite teorije kako su divlji majmuni dospeli na evropsko tlo. Neki smatraju da su majmuni u dalekoj prošlosti živjeli i u drugim delovima Evrope, te da su gibraltarski majmuni jedina preživela kolonija. Drugi misle da su majmune doneli arapski doseljenici ili neki drugi narodi koji su ih držali kao kućne ljubimce. Osim na Gibraltaru, ovi primati živi u delovima Severne Afrike, kao što su Maroko, Alžir i Tunis, pa zbog toga postoji teorija da su ih evropske vlasti posle brojnih epidemija prenele u Evropu. Gibraltarski majmuni naseljavaju borove šume kojima su obrasle visoke gibraltarske stene. Vreme najčešće provode na tlu sa svojim mladuncima, hraneći se voćem, cvećem i semenkama, a retko se penju na drveće.
Mužjaci su krupniji od ženki, teški su i do 15 kg, telo im je obraslo sivkasto-braon krznom, koje ne pokrivaju ružičasto lice, a životni vek im je između 20 i 25 godina. Ova kolonija makaki majmuna je izuzetno povezana, a mužjaci i ženke zajedno vode brigu o mladuncima. Broj makaki majmuna je u stalnom porastu, pa lokalne vlasti pažljivo prate kretanje njihove populacije. Berberski makaki majmuni postali su prava turistička atrakcija na Gibraltaru, a zbog česte interakcije sa turistima, majmuni su se potpuno oslobodili straha od ljudi. Koliko su ovi majmuni postali važni, govori i činjenica da se njihov lik nalazi na poštanskim markicama Gibraltara. Postoje brojne legende o gibraltarskim majmunima, a jedna od njih kaže da će Gibraltar ostati pod britanskom vlašću sve dok na njemu bude bilo makaki majmuna. Iako su ponekad nestašni, gibraltarski majmuni su veoma družoljubivi i vole da budu u kontaktu sa turistima. Ova mala kolonija divljih majmuna vremenom je postala zaštitni znak Gibraltara i britanske vlasti na jugu Pirinejskog poluostrava. A svakodnevno privlačeći brojne turiste, bezrepi makaki majmuni simbolično čuvaju visoku stenu na ulazu u Sredozemno more. Bio je to još jedan Pet Friendly. Zahvaljujemo se Unidea Travelu, a za sve sugestije i pohvale pišite nam na poznatu adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Do tad vam šaljemo veliki poljubac.